tuđa očekivanja. Očekivati da ispuniš tuđe snove, da, ali ti snovi nisu tvoji. To su očekivanja drugih ljudi. Drugi snovi, to su njihovi snovi. A oni očekuju da ti ispuniš njihove snove. To su tuđa očekivanja, ne tvoja. Očekivanje ljudi koje možda ne poznaješ, očekivanja svojih bližnjih, to su ipak tuđa očekivanja, a ti ne očekuj, ti živi, ti budi ti i sve ono što želiš da ispuniš, neka su tvoja, a ne tuđa očekivanja.